Poštovani gledalci, kao što ste već navikli, svake godine ispred Etno kutka imamo dve fantastične dame koje se bave nečim što je, pa možemo reći, čak i zaboravljeno u srpskom narodu. Dobroveče, mi bismo prvo da vas pozdravimo, da nam se predstavite. Ja sam Paulina Filipović iz Jovanje. Vi ste svake godine ovde u Etno kutku. Da li je moguće da vi nemate neke mlađe devojke da vam pomognu? Nema niko. U mom komšiluku niko to ne radi, sem starije žene, možda neke koje su starije od mene. Inače, mi smo pravili pre dve godine prelo, kod mene kući nijedna žena nije htela, jedva smo našli dve iz komšiluka koje su pristale žene da to pomognu. Ne da pomognu, nego da jednostavno to malo oformimo, da može da to nastavimo, nije uspelo. A šta je razlog za to? Pa šta ja znam, neko neće, nekoga sramota, neko ne bavi se time. Ja, na primjer, radim i čarape i polovere, a radim tkanja na starom razvoju, na primjer, to ne radi više niko, radim i ram koji može da se, ne ćilim, nego i ram, koji može kasnije da se veze i da budu vrlo lepe stvari, prostirke koje su i za domaćinstvo ekonomične i da zaradiš neki dinar. Nije to neka zarada, ali u svakom slučaju ima od toga neke koristi. Vi ste često, odnosno gotovo svake godine tešnjarskim večerima. Koliko se razlikuju sada tešnjarske u odnosu na ono što vi pamtite ranije? Pa, pre je bilo, čini mi se da je bilo i više naroda, više stranaca, a i bilo je nekako organizovanije. Ove godine je malo to zatajilo, prvo u nekom mraku smo, manje i naroda, i eto tako. Hvala vam, vi niste ovde sami, mi ćemo sada da priđemo. Dobro veče i vama, hoćete li da nam se predstavite? Lazarević Stevka. Stevka, čuli smo vašu koleginicu, da tako kažemo, kakve sve probleme ovaj zanat nosi sa sobom? Pa nosi probleme što više to mlade ne interesuje, to je već kako koji dan to sve više zastareva i sve više se zaborave. Još možda naša generacija koja to upražnjava da radi, to je to, a inače mlade to ne interesuje, mlade više interesuje kompjuteri, tako, novo nešto i to, a ovo ja mislim da još za neku godinu neće više niko ni raditi, da će to zaboraviti. A šta ćemo raditi onda? Pa ništa, ko bude, eto, ko bude neka možda generacija nekih 50. godina koja je rođena, možda će to uspeti da obuči nekoga i tako ko bude htio da prihvati. A koliko vam je trebalo da se spremite za tešnjarski večer i da li vi volite ovu manifestaciju? Volim i obožavam i svake godine sam tu, već možda 10 godina sam svaku. Kako je druženje ovde? Lepo druženje, lepo. Ove godine je nešto malo slabije i poseta, slabije je to, ali ne znam zbog čega, verovatno to nije možda organizovano kao do sada, manje ljudi, manje... A manje i para, da se ne lažemo. Manje i para, da. Dragi Valjevci, ja pre svega Valjevke, čuli ste šta su nama rekle ove dve dame. S obzirom na to da je tehnika uznapredovala i da je verovatno čak i to pletenje možete instalirati na vašem mobilnom aparatu, ipak nije to dok se to ne pipne rukama. Ukoliko ste zainteresovani da naučite nešto novo, nešto drugačije, nešto što povezuje naš srpski narod, možete doći u Etno kutak i da vas ove gospođe nauče nečemu što će vam možda nekad i zatrebati.